Vi koji nas gledate svakog jutra znate da kada krenete iz kuće dok se vozite do posla možete da slušate Play Radio. Oni su nedavno pokrenuli jednu veoma zanimljivu akciju. Pozvali su slušalce da se javno, da javno saopšte neku svoju želju i druge koji mogu da im ispune tu želju da se jave. Zahvaljujući toj ideji naša današnja gošća dobila je burme. Zato su moji gosti Luka Matić, producent i voditelj Play Jutra, voditeljka Violeta Vasiljević i Dorotea Lovčević do vaše emisije. Luka, Dorotea, Teja, hajde nam objasnite o čemu se radi, kako se došli na ideju i sve po redu. Tako je. Violeta će da... Ne, Violeta, izvim, molite. Tako je, pa mi smo počeli sa tom akcijom Traži u programu i dobit ćeš još odavno. Mi smo evo juče proslavili prvi rođendan za jednu emisiju. Rekao, hajde da ih pitamo, da pitamo naše slušalce šta to žele, da budu konkretni, da nam ne pišu ono, znate, želimo da budemo srećni i zdravi. Mislim da je bilo oko to pola deset. Ja, rekao, nisam pročitala onu devojku što želi burme. I kako sam pročitala. Izgledalo. Moja verzija priče izgleda tako što ja svako jutro slušam Play Radio kada se vozim na posao i tog jutra zaista bila je ta iz Zlatara Kondija koji je odlučio da nam pokloni burme i zaista kada smo razgovarali... Kakvih je još priča bilo? Je, bilo je od šta su vam se ljudi tražili? Meni je najzanimljivije bilo što je devojka tražila zubar. Samo interesantno da je zanimljiva priča na bilo koji način. I rekla je, žena kaže, ne znam da li će moj sin htjeti, kako će, šta će. A 5-6 najbitnijih, znači to su ostvarili. To su bili taj fudbalski kamp, burme, jedna majka za svog sina tražila krevet. Sad bilo možda najsmešnije, neke nerealne automobile. Stanove su nam tražili i rekao ti malo pre, sad skupljamo račune. Pa... A od početka godine beležite rast slušanosti od 100. Mislimo temu, sprovodimo ih kroz temu, ali bez njihovih odgovora nema ničega. I onda smo primijetili u onom momentu da se sad nekih, ne znam, 50 poruka dnevno, to penje na nekih 300 poruka. Za mej. Ja sam sa Zlati Borak. Pa ne, nismo se baš bavili tim. Sama protiv. Ipak najlepša. Ima dosta pevača, pa ne moraju, ne moraju. Pa nam je dalje to misterija, ali eto, neko iz Borča, ako može da nam, mada, mislim, šta je misterija, toliko smo dobri, pa zato. Šta biste vas dražila 30 sekundi za kulturu? Tako je. To je da ostane anoniman i ja kad smo se pripremali za ovo gostovanje. Nikad da se reklamira, znači nije urađeno u svrhu da će ova akcija biti još popularnije, da će se još više ljudi javljati, da ćete stići. Čovjek se zove Dobrisav, sve. Od srca na gostovanju i na...